A zašto sam pokvaren? Ne znaš, jel? Ne znaš. Sve sam ti objasnio, ženska glava, otkud sam znao da ću avanzirati. Kakve veze ima partija s razvodom? Dobar dan. Ja bi se vas trebala bojati, vi ste kritičar. Poznate se. Vi se ničega ne trebate bojati. Tresić. Izvolite, molim, k stolu. Izvolite. Mačko, da ti namažem, pa štete prava gušća, nije masna. Odimo na tu kraću turnejicu dan dva i vraćamo se odmah. Ljudi šalju kombi, sve je obezbeđeno. Ja tamo sigurno ne idem. Ma nije, neću idem tamo. Pa da, ne možemo. Kod igra onu malu, kako zove? Ima Maslinovog? Ima Zera. Evo ti boticu pure. Ima i kozje varenike. Šuti. Šuti, očujem šta govore. Pusti ga na miru, s njegovom mukom.